Mlad sam i komunikativan. Mogao sam 12. Kukavica, nisam znala da si takva. Kukavica, s drugom spavaš. Ponekad sviram i pjevam na cesti, to je Dominik svira. Ja pjevam. Kako sam zarađivan novac. Dokad nisam došao na ovaj show. Hvala. Hvala. U slobodno vrijeme. Koje da otvorimo još jedno vino? Sam zgodan. Jako zgodan. Deda Toma reže drvo. Hoćeš proći na HTZ-u? Da, ja sam Janzi. Mlad sam i komunikativan. Evo, boti boli majka, krivo sam rekao.